Dobar dan. Mi smo danas baš poranili, ali s razlogom da uhvatimo što više vašeg znanja ili neznanja. To je na vama. Počinje zdravstveni azbučnik. Mogu da vam postavim na lagano jedno zdravstveno pitanje tamo ovde, da budemo lepi uz ovo jezero na suncu. Evo i za sreću. Evo, ovo nije slučajno naše što mi sedi. Znači, vi donosite sreću. Da, izgleda. Izgleda. E, sad još da odgovorim na jedno zdravstveno pitanje koje je vrlo lako. Evo, ja ću da sednem na propisanoj udaljenosti. Ovo su neke osnovne stvari koje smo učili davno, davno, kad smo bili mali. Ali da podsjetimo gledalce i da vidimo šta znate o zdravlju, o svom telu i tako dalje. Zdravstveni azbučnik je emisija Televizija Doktor. Izvučete od preostalih slova jedno pitanje i mi odgovorimo zajedničkim snagama. Dobro. Slovo H. H. Ako ne znate, rešit ćemo. Šta je tu je? Šta je tu je? Slovo H. Kad nam se dogodi? Hipoksija. Šta se desi? Šta nam to zafali? Ajmo polako da razmišljamo. Ne znam šta je hipoksija. Ne znam šta je. Niste čuli nikada? Ne, nisam, zaista. Kako vam zvuči? Kako vam zvuči kao reč, recimo, ajde da probamo preko same reči da dođemo do odgovora. Hipo bi na grčkom moglo da znači ispod? Padanje. A oksigen, oksija od oksigen, što je kiseonik? I kad spojimo ta dva, znači nizak nivo kiseonik. Da. Jel može? Jel sad jasnije? Da, jesu. Znači, hipoksija je nedostatak kiseonika u organizmu, pašće nam to nas ponovno. Šalimo se, mi smo jedna opuštena ekipa, ali neuništiva pre svega. Dobro. Znači, hipoksija. Kada nam ćelije i tkiva ostanu bez dovoljno kiseonika, to se zove hipoksija. Jeste imali nekad to stanje u životu da... Pa možda. Kažu, manjak vazduha. Javlja, da, manjak vazduha, da. To može se desiti recimo ljudima u avionu ili u nekim prostorima sa veštačkim kiseonikom, odnosno nekom aklimatizacijom. I to u principu nije bolest, to je jedno stanje koje prođe. Je bilo teško, nekako smo se dogovorili šta je hipoksija na kraju krajeva. Nije, okej, okay. Meni je okay. Opušteno, da. Okay. Ja više gledam u vaše kamere kako su tipa, zato što sam skoro nešto kupovala. Jel vam, jel imate strah od kamera inače? Ne. Nemate? Ne, jel imate možeš sledeće pitanje. Da, može sledeće. Nekad se čuvat ćemo ovo još jedno za nekoga, a vi nastavite da uživate, da se sunčaš. Hvala. Hvala i vama, učešću, prijatno. Dobar dan. Dobar dan. Preporučio je, kaže, moja supruga je farmaceuta. Nama je ostalo jedno pitanje koje je vrlo lagano. Vi ste više nego kvalifikovani za to, čini mi se. Evo i flašu ćemo. Evo, hvala. E, očisti smo teren da budete što lepši. Ja nisam bitan. E, i telefon nije bitan. Ovdje ste nešto popravljali klub? Ne, našli smo to. Nama je ostalo ovo pitanje. Evo, izvucite ovo što je preostalo. Ja ću da pročitam. Na P. Šta može biti P? Da li ima... Na P pitanje, zapravo to je reč, odnosno sad ćemo vidjeti da li je deo organizma ili neka bolest. Ta-da-da-da! A, ovo znate sigurno. Ne veze što niste lekar. Ovo znate i vi. Mislim. Čite sednete pored? Evo, tu sam. A. Gde sve može da se izmeri puls? Puls, ajmo da kažemo prvo, ajmo da počnemo od toga, šta je puls uopšte? Kako bi to opisali najprostije laički narodu? Šta je puls? Pa, puls je frekvencija srčanog okucaja. Ovo koji osjećamo? Osjećamo, recimo, može ovdje da se meri. Znači, može da se meri. Osjećamo je, samo da definišemo, znači osjećamo je na perifernim arterijama, svuda, po nekim delovima tela. Tako je. E, to sad, gde sve može? Pa, na mestima gde je koža tanja i gde može da se osjeti pulsiranje krvnog suda dodirom, znači. Ajde se setimo tih mesta.
da se setimo u smislu kako se bar tri, gde su, ne, ne, samo gde su prilike. Gde su nalazi se na terenu, a to je. Baš to, ja, evo, učutaću majke mi, puštam vas da kažete gde sve možemo da izmerimo puls. Ha, vi hoćete da, tri mesta. Barem tri, kažu da ih ima osam. Osam? Dobro, znači ovde karotida, onda može ovde na zglobu, sigurno. Tu zovu radijalna arterija, tu da ste stavili. I kad ste već tu, ja znate koliki je prosječan puls, normalan? Pa oko 60, 70 otkuca je u minuti. Od 60 do 80. Ajde sad da vas zamolim, da ne nabrajamo. Nije važno. Zanimljivije mi je da vidim da li vam je skočio puls od kamera. Jel bi znali da izmerite sad sebi puls i da nam kažete kako se meri puls? Ljudi ne znaju da to ne mora da se drži čitavih 60 sekundi, nego... 15 sekundi pa se pomnože sa 4. Probajte. Demonstracija. Da vidimo šta se... Hoće da meri, da uključi 150. Evo ja ću za... Jel imate uključen... Evo ja ću. Znači... Meni nije ništa, ja skopio pivo. Vama je skočio pritisak. Evo, sad ćemo da vidimo, ja ću da vam kažem, štoperica uključena. Gotovo. Pa dosta mi je skočilo. Koliko je bilo za 15 sekundi? 28. Puta 4. Koliko smo to znaš, 4 puta 3 je za... 112. Da. 112 vam je puls. Ajmo ljudi, ubismo ženu. Čoveku. Dobro. Ali smo dobili isto tako sve ono što smo tražili. Hvala vam, izvinjavamo se za puls. Sad ćemo da odemo, da se sklonimo. Regulišite to, molim vas. Naravno, sad ćemo. Nećemo više nikad. Sad ću ja s ovim aparatom. Hvala vam, ovo je bilo fenomenalno. Aparatom da sredim. Da. Hvala i doviđenja. Dobar dan, mladi čoveč. Dobar dan. Vi ste lepo raspoloženi, čini mi se. Da. Lepo vreme, sunce i što da bi bio lepo raspoložen. Gde ste pošli, ako nije tajna? Neki sport, jel sport, jel sunčanje? Da, igram tenis. Ili čak i plivanje? Tenis. Neki se hrabre da skoče u vodu danas. E, pa možda posle tenisa ću probati i ja. Da nam javite, jel počelo, jel vreme da se kupa. Emisija Zdravstveni azbučnik. Televizija Doktor. Ili imate veze s medicinom bilo kakve u životu? Nikakve. Ama baš nikakve, osim što odete kod lekara u dom zdravlja kad ste bolesni ili... Pa, čak ni to. nije valjda. Dobro. Da vidimo šta znate, odnosno čega se sve sećate iz, da kažem, osnovne škole. Možda i kasnije ili iz nekog životnog iskustva. Izaberete pitanje na slovo koje hoćete. Možemo na ti, pošto ste vi mladi. Evo, ja ću da pročitam, pošto je rukopis. Slovo M. Simpatično pitanje. A vi ste lepo raspoloženi. Koji je najveći mišić u ljudskom telu? Gluteus. Bravo. Kako se on zove? U potpunosti celo ime i prezime tog mišića je... Gluteus. I to baš što ga čini najvećim, to... Major. Ne. Nešto. Na latinskom baš veliko, najveće. Mnogo veliko. Gluteus. Prvo slovo toga je, evo, odmah ću da znam. Kao na dečijem rođendom. Da, pa odmah ću... Prvo slovo je M, a nije major. Minor, pa minor je manji. Nije. Uje, sad se blamiram. nije blam, ovo ljudi ne znaju. Ljudi znaju kako... Maximus. Tako je. Gluteus maximus, setio sam. Setio sam se. Ljudi ga znaju mnogo više po onom narodnom nazivu koji ćemo reći, a to je mišić stražnjice ili zadnjice na kojem obično sedimo. I šta nam on sve omogućava? Zapravo. Ali šta misliš? Evo ovako. Šta ne bismo mogli to da izvodimo bez njega? Znači, ne bismo mogli da ustanemo prvo. Iz čučnja. Dobro. Onda tu ima i nogu malo. Ekstenzija. Tu ima malo i kvadriceps za ustajanje. Tako je, da. Dobro, ali ekstenzija. Dobro. Evo ja ću da ćutim, da vidimo sve. Šta još? Isto, znači, ovaj rad. Dizanje odatle. I, na primer, kad ležim na leđima i hoću da se podignem isto. I svi ti neki pokret. Dobro, da li bismo mogli da idemo uz neki veliki uspon, da nema gluteusa? Da, tako je, ne možemo se popnemo znači, u stepenice. I uz merdevine. I ne možemo da skočimo.
Zašto je on to još važan, osim za te pokrete? Šta on drži kad ovako sad stojimo? Drži kičmu. Evo, on nam drži, što bi rekli stručno. Lumbalni deo. Posturu, odnosno ovo uspravljeno stanje, on nam drži, iako to mi ne osjećamo previše. Tako. Svaka čast. Ovo je bilo, još da mi vratiš kockicu i da ja kažem, odlično, ovo je... Pa evo, 5 minus. 5 minus. 5 minus. Ja mislim da je trojka, ovo je bila trojka. Šalim se. Ali za, za ovo raspoloženje i za više nego što sam očekivao, 4 može. Dobro. Eto, može, našli smo. Pošteno. Hvala, nastavi ti na, koji reče sport? Tenis, sad ću malo tenis da igra. Dobro, super, uživaj. Ćao. Ćao, prijatno, hvala. Dobar dan, mladi gospodine. Ja ću dozvoliti sebi da sednem pored tebe i da ti postavim jedno zdravstveno pitanje za zdravstveni azbučnik emisiju, to jest, ja volim da kažem da je to javni TV čas na kojem proveravamo znanje naših građana, koliko se sećaju pojmova iz osnovne škole. Bolesti, anatomija, biologija, sve po malo. Kakav si sa tim? Čovjek je sve rekao, a ništa rekao nije. Dobro, šalu na stranu, Televizija Doktor. Garantujem da ne možeš da se izblamiraš, jer sam ja baš zato tu da pomognem i da poguram znanje ili neznanje u pravom smeru. Izaberi jedno pitanje, molim te. Nisam doktor, ali slovo... blamiranje sam specijalizirao. Da, nisam doktor, ali mogu da pogledam. Izvoli, znači, da izaberem slovo bilo koje hoćeš, dodaš meni, ja pročitam. Da. Slovo je bilo B. B kao naš snimatelj Belja. Čisto da ga, da pozdrav za Belju. Au, pazi ovo. Mnogo je jednostavno. Bubrek. Znači, čim sam to rekao, znači da nije. Ne da je jednostavno. Da li si čuo za... Yes. 100% si čuo. Yes. To. Znaš li nekog ko ima ugrađen bypass? Evo, sad sam već rekao, ugrađen znači da je znam, nešto. Znam. Znaš? Sjajno. Šta je bypass? Pa znam da je vezano za srce. Znači, slobodno, ono, laički, kako god hoćeš, objasni mi i meni i gledalcima šta je bypass. Zaboravio sam, mislim da je vezano za srce, da li je vjerojatno zbog arterije i protoka krvi ka srcu i slično tome, sad tačno kao skroz. Dobro, šta misliš, šta on radi, čemu služi? Pa, sama reč, bypass. Da im prevedemo, jeste, pa, engleska, je zve, jeste engleska, ali to bi na srpskom rekli kako? Pa prolaz, kao pas, kao... Pa više je premošćenje. Premošćenje. Premošćenje, znači... Pa vratno da krvo može da dođe do srca. Za obilaznicu oko nečega gde je zapelo. Koridor. Da, pravimo koridor. Dobro, znači, u principu to je to, ali sve vrste, znači, lepo si rekao, uglavnom, kada kažemo bypass, pričamo o tom srčanom, odnosno arto-koronarnom, koji je najpoznatiji i najviše se radi, ali čisto da ti znaš i da znaju gledalci, svako premošćenje krvnih sudova, odnosno tečnosti u organizmu, iz bilo kog razloga se isto zove bypass. E, a ovo koronarno si lepo rekao, zašto ga radimo, zašto se radi u većini slučajeva? Kada dođe do, recimo... Do zastoja za krvi. Do suženja krvnih sudova i srce ne dobija... Dovoljno krvi i kiselnika. Tako je. Da. I eto problema. I onda odemo na hiruški pa, zahvat. Pa to su sve veći i veći problemi, mislim što je onako pogledano. Baš dosta ljudi ima problema sa kiselnikom. Dobar, kad si već rekao problem je da i tebe iskoristim, da pitam kako si? Pa, okay. Ti si mlad, deluješ mi zdravo. Pa ima sam ja malo problema sa srcem, iako sam dugo u plesu i sportu. Aha. Imam to sportsko srce, tu malo kao bradikardiju, onda mi uspojeno kuca srce, nosio sam jedno vreme i holter. Kad si već rekao, baviš se plesom, da čuju, da mogu te zamisle u nekakvom ritmu, pa, u nekakvom pokretu. Pa ekstremno, vezano je za hip-hop, u pitanju je breaking. Breakdance, sve vremena. Pa da, ljudi to komercijalno. Ja se sjećam, to je postalo hit 1984. I ja sam isto to igrao. Jeste. Možemo da probamo nešto. Da primamo neki talas. Danas čini čuda. Talas. Ovo reklamu. Šalim se. Nema veze. Da. Hvala ti, nadam se da nećeš imati nikakvih problema srčanih u životu. Nadam se i ja. I da ćeš biti, jel učestvuješ i na takmičenjima nekim? Da, često tako. Do sad sam malo stariji, sad više gledam da sudim i da kudim, a da manje ja igram, ali da. A viđu nas ljudi često, kada je Mihajlove nastupamo tamo vikendom, tako da smo super. Gradska atrakcija. Super, evo, dođite ljudi, kada je Mihajlovu.
besplatna reklama jer si tačno odgovorio na naše pitanje. Svaka čast i hvala ti mnogo. Hvala vam. Vidimo se, prijatno. Najbolje, prijatno. Bog me prijavam ovo sunce. Danas jedna velika četvorka. Vidimo se sutra. Doviđenje, prijatno.